يعني. يلا ما اسمك يا ابو سيزاويل؟ علي. اخو علي. علي ali još nešto da ja da vam daš izum da ide trap u Zenicu. Hvala. U psihologiji se to zove percepcija za posmatranje, osmatranje, zapažanje. Pa tako da znate, braćo, ja sad trebam za Zenicu halaltem, tražio sam izum. Ja vas selam i assalamu alaikum na hlaru kreatoru i znajte da ste u mom srcu mnogo bolji od mene i ja molim Allah Jeršanu dok sam živ za vas i Allah da nas isminuje, braćo, da nastavi bolje društvo od ovoga u Dženetu Firdevs. Daj mi izmišljaj. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Doktor Akif, što nam nije ovdje? Akif kare da razmi došla na put, možda ću kada dođi, možda neću. Bio je samo na podne i izašao iz mjeseca. Mi smo ostali do Kindije, hvanjam namaz, pokrenuo se. Tako da, alhamdulillah. Poslije, bili smo zajedno, tako poslije ono predpodno, ja sam računao da bude s nama i pozvao ga, onda računao si možda ja krenut na put, ali ja sam nisam na srcu da putujem, jer ima možda si krenut, možda neće, a poslije, kada možda si možda neće doći neki ljud, tako da je rekao uzom, nećemo da ga ulazimo u... Ne. Vraćam halaltem. Da, ja vas tomo, a to ću se hajerom. Ako čujete da sam poselio, obavezno da ne razgovor. Ja vas odužim. Da, mogu i odsam to ste ako bude. Vraćam halaltem. Selam alaikum. Selam alaikum. Selam alaikum. Hvala alaikum. Lopate se spremne, ja. Zali ti lopatom za grče. Mikrovali ime Sretanovića. Po kubika odmah, ja da. La ilaha illallah.